U sedmom kolu Super Lige Srbije, futbaleri Vojvodine gostuju ekipi Javora u Ivanjici. Posle četiri uzastopne pobede i dvonedeljne pauze usled obaveza reprezentacije, crveno-beli odlaze na gostovanje trenutno osmoplasiranoj ekipi na tabeli i nadaju se da će, uz novu dobru igru, zabeležiti pobedu kojom će još jednom obradovati navijače. Sigurno se očekuje jako teška utakmica. Ja sam rekao, Javor igra fenomenalno ove sezone. Javor je jedan jako organizovan klub. Vodi ga jedan čovek koji jednostavno Javor voli koliko Javor doživlja kao svoju drugu kuću, to mislim gospodina Lazovića. Imaju odličan tim, dobrog trenera. U Ivanjici uvek jako teško pobediti, ali jednostavno kažem, ako nas samo zanima da Vojvodina opet i sledeće godine igra Evropu, nas samo zanima da nastavimo ovaj niz koji, kažem, neće biti ni malo lako tamo doći do sva tri boda, ali mi tamo idemo da probamo da pobedimo i da se opet predstavimo našoj publici u najboljem mogućem svetlu. Znači, igraćemo napadački fudbal kao što uvek igramo, što se mogli da primi, dali smo Partizanu tri gola, dali smo Lučanima tri gola, dali smo Voždovcu tri gola, dali smo Čukaričkom dva gola, dali smo TSC-u dva gola, tako da je to pokazali kakav je Vojvodina igra fudbal i mislim da u trenutku uz Crvenu zvezdu igramo najviše fudbala u Srbiji. Dobrom rezultatu protiv Javora nada se Emiljan Vukadinović, iako je svestan da njegovu ekipu ne očekuje lak zadatak. Javor je jedna domaćinska, dobra, snažna ekipa. Mi evo imamo tu šansu i priliku da odemo na Zlatibor par dana pre te utakmice. Spremaćemo se. Tako da očekujem, ne želim da pocenjujem daleko od toga, ali očekujem da ćemo uzeti sva tri boda jer smo eto ušli u taj neki pobedonosni krug i mislim da ne da kažem da nas je teško zaustaviti, ali kažem, stvarno imamo neki svoj kvalitet, imamo naše kapitena Drinčića koji nas gura iz utakmice u utakmicu, tako da idemo korak po korak da probamo da uzmemo i Javoru sva tri boda. Adut Vojvodine protiv Javora mogao bi da bude i Bogdan Mladenović, koji je golom protiv Partizana pokazao da je u potpunosti spreman da doprinese još boljim rezultatima crveno-belih ove sezone. Imamo sad pauzu, dobili smo pauzu od šefa 4 dana. Imamo prijateljsku utakmicu u subotu, čini mi se, sa Voždovcem, odradit ćemo to. U četvrtak nas čeka put na Zlatibor, tamo ćemo se pripremiti za utakmicu i idemo u Ivanjicu. Pa dole je uvek teško gostovanje, očekuje nas jedan tvrd meč, ali naravno, kao što sam rekao, mi svaku utakmicu idemo na pobedu i naravno idemo po tri boda. Vojvodina se trenutno nalazi na četvrtom mestu na tabeli sa 14, dok je Javor trenutno osmi sa 9 osvojenih bodova.